Mi opet kradeš od ljudi. Sad si sa uze. I sad za kašetu ne čuli za posoliti. Sad ćeš sad ti. Posoliti, punit ćemo paprike u vinu. Došao materijal. Materijal stiga. Je u kašetu tamo još materijala. Amo vi mi, aj. Namo. Ovdje isto ima domaću, ne vidi. Nimo, ovdje dole spremili su, ne daju. A nije ti ovo. To je vanka puno. Molaj šporkicu, Ali to je pura ste mariganja. Ma ne odajte mu sve, ukrašće vam po sal. Ukrašće vam po sal. Vidi ja po motu. Nisi trebao da ništa, ali nema veze. Nije propadno. A u prerad. Evo friški luci, pogledajte. Evo ga. Nije počeo si prodavao ovdje. Ha? Evo ga, stalo što je. Viš da Ivane liči. Šta gledaš? Liči, vidi kako liči. Šta to znači mi? On me veće sime, gledaj. Dobra za isti ili ni? Vi kako me Je to dobro ili ni? Ne mora biti boja, nego je, sve je noj boja, ovo šta je noj boja. Nema za vrati, imate. Šta si mi skupe za Ništa, restoran? ovdje se uzeo malo sul. Solpe, co za ispeć? Ne znam, ispeć malo personal našima gostima, ništo vi. Pićam liči. Pogledaj čam liči. Gledaj, vi. Ti mande caj špricele.